dobro jutro. Pijemo najskuplju kafu u gradu Beogradu i krećemo polako na mobilni kongres. Spremni smo, radujemo se ovome što ćemo raditi narednih dana i nadamo se da ćemo preneti neke dobre vibracije iz Barcelone. Evo, stigli smo u Frankfurt, imamo jedno pola sata slobodnih i onda imamo let za Barcelonu i prilike da doručkujemo za mnogo eura. Ovde već ulazimo ulazimo u zemlje gde je sve skupno. Šta? Ajde, može, to je upravo. Evo, registrovali smo se, tu su nam akreditacije. Moram priznati da su organizovane bolje nego ikada i nevjerojatno je kako ljudi prolaze, uzimaju i idu dalje. Sve se završava bukvalno registracija za 45 sekundi i minut. Ko se registrovao na netu, ima odobrenu registraciju, završava momentalno i sve ide stvarno fenomenalno brzo. Završili smo pripreme, sad odlazi da ostaje da odemo do stana i da se smestimo i da krenemo malo u život. Nakon sat vremena vožnje pod zemljom, konačno smo izašli na svetlo dana i napolju sunce i lepo je vreme, ima signalno 12-13 stepeni, sve je divno. Ovo je naš, dobrodošli u našu kuću, da vidite ovaj naš stančić. Evo, tek smo ušli, kuva se kafa, naravno prva stvar što mora se uraditi jeste skuva kafa, a nas čekaju ovde već neke interesantne stvari, fale nam neke sitnice. Ja znam da mi sad verovatno većina vas zavidi, ali valjda će Amazon nekada da isporučuje i u Srbiju na ovaj način, pravim sve tu, neke sitnice koje nam nedostaju i ovo će biti naš dom u narednih 5 dana. Malo da se raskomotimo i idemo u grad, da vam malo pokažemo kako izgleda ulica u Barceloni, mislim će vam biti jako zanimljivo. Evo da iskoristimo priliku, neke sitnice nam trebaju, da uradimo jedan Amazon unboxing, da vidimo kako izgleda ovoliko pakovanje, pogledajte sve ovo ovoliko, zarad jedne sitnice koje je adapter 3,5 mm na XLR. Evo, sve ovo ovoliko stigne u ovome. Da vidimo šta smo još ovde poručili. Inače bi domaći receiveri propali na možemo. Evo jedna interesantna stvar. Professional Lightning Supports. Treba nam jedan stalak za svetlo. Mi ih imamo u kancelariji, ali ona budža je toliko velika da se nosi, a treba nam u pojedinim situacijama neko LED svetlo koje smo poneli iz Beograda, ali nemamo adekvatan stativ. Evo, mam protom je i super je uređen, zato mi se mnogo i dopao. I pristalicu sam kupi ljudski, da ne bi kupovao 5 puta ponovo, 1000 puta sam se opetao sa jeftinim stvarima. Evo. Kako je to lepo spakovan stativ za svetlo. Odlično će ovo da nam funkcioniše, može da stane u kutiju velikog stativa da nosimo svetlo sa sobom. Ovim za ovom je malo Bojša, iscimo da mu naručimo neke creative zvučnike. Hoće čovjek da mu sviraju creative zvučnike, pa da nema kod nas stolije. Ajde vidimo šta se tu dešava. Aha, ovo su nam baterije. Baterije koje nam trebaju za svetlo, sve zajedno s punjačem, to su one Sony 970 baterije. Pa to onaj proizvođač, to može kupi na Amazonu za stvarno sitne pare. Stvarno smešne pare. Evo ti bojiš u tvoji zvučnici, da se veseliš. I u zdravlje da te služe. Creative GigaWorks T40 serija 2. Da vidimo kako će da pevaju. I naručili smo jednu jako lepu stvar, to je sad na nekom popustu, ne, ovo su nam baterije koje dolaze za ovaj punjač. I naručili smo monitor za snimanje koji bi trebali da koristimo kad ne koristimo Ninja. Znači, umjesto 4K recordera, ovo je samo monitor koji omogućava da umjesto da gledate na ekranu
digitalne kamere naše Panasonic GH5. Ovo su stvari nakačene na rig i dobijete veliki 7-inčni monitor na kome sliku možete lepo gledati i svaki detalj posmatrati šta snimate. Evo, Galileopod, vrlo popularna firma. Ima tu HDMI priključci, 4K, sve. Prikaz u Full HD rezoluciji. Su neka podešavanja. Vrlo interesantna stvar, isto napaja se upravo s ovim baterijama. Biće obobornica jedna za izveštavanje. Eto, Amazon unboxing na Benchmarku. Nadam se iskreno da ćemo uskoro biti u prilici da i mi naručujemo neke stvari, jer način na koji to sve funkcioniše, to je jedna stvarno milina i dramatična razlika odnosno na ono što mi imamo u Srbiji. Stigli smo u Barcelonu da pokušamo kako doliko i kako je neophodno da pokrijemo mobilni svetski kongres 2018. Nakon putešestvija, jutro smo krenuli sa aerodroma Nikola Tesla, manji problem s baterijom koju je prepoznata na rengenu, ali sve je rešeno kako treba. Putovali smo preko Frankfurta, kao što rekoh, i nakon nekih 7 sati, eto nas konačno u Barceloni. Ono što odmah primećujemo, registracija je po običaju za novinare već na aerodromu. Ukoliko ne uzmete registraciju već na aerodromu, to možete uraditi nekoliko lokacija u gradu. I čini mi se da je ovog puta bilo bolje nego ranijih godina. Celu proceduru završili smo za nekih minut, najviše. Hajde malo da vam približimo kako sve to izgleda. I zato jeste ideja malo snimanja i usput i ovde po Barceloni. Da pričamo malo o ovom gradu koji je zaista predivan, koji je prelep. Ukoliko se odlučite za put u Barcelonu, a to je mobilni kongres, morate znati da to nije kongres namenjen krajnjim potrošačima. No niko ne kaže da ne možete da uđete, možete ukoliko se odvojite od 700 eura. Što je jerda prevelik iznos. Troškovi su veliki, zaista sve je preskupo dok traje Barsa i puno para sve to košta. Daću vam neki primer. Tri karte za nas trojicu ovde su 900 eura, stan je 900 eura za 5 noćenja. Koliko cene skaču za vreme kongresa, to je neverovatno. Prošle godine spavao sam u hotelu 3 dana pre početka za 70 eura, već sutradan taj hotel je bio 400 eura za noć, što će je, priznaćete, suludo. Čak i stanovi za 5 dana koštaju 1100, 1200, 1300 i na gore. Jer čak ni fenomenalni smeštajni kapaciteti Barcelone nisu dovoljni da pokriju na pravi način, da pokriju tu količinu gostiju koliko dolaze za vreme kongresa. Ja ne znam koji je to broj. Radi se o desetinama hiljada ljudi, što izlagača, vendora, kupaca, predstavnika raznih industrija. Jednostavno, ovo je velika svetkovina mobilne industrije, svi znate koliko ona novca danas donosi. Onog momenta kada dođete u Barcelonu, prva stvar koju treba uraditi, naravno, jeste dođete do grada, postoji bezbroj opcija, karta je nekih 4,5 eura za metro, međutim, kad dođete u grad, možete kupiti takozvanu T10 kartu, koja vam za 10 eura omogućava 10 narednih vožnji gdje god poželite da idete. Kao što možete vidjeti, dočekalo nas je lepo vreme, nakon beogradske nule i jakog vetra i povremenog snega, došli smo ovdje, dočekala nas je sunce, ali neće dugo, kažu da će već u ponedjeljak utorak biti ovdje 4 stepena, što nije tako karakteristično za Barcelonu. Ono što je interesantno jeste da mnogi stanovi ovdje uopšte nemaju grejanje, i eventualno ako se malo zagrejete klimom, ali radijatora i toga nema. I imao sam par puta situaciju da se poprilično lepo smrzao ovde. Danas nam je slobodan dan, danas je petak, sutra je subota i sutra imamo, da kažemo, free vreme svako na svoju stranu da vidi šta ko želi. A onda, kao što smo već rekli u najavi ovih događanja, čeka nas Alcatel sutra veče, nedelja Samsung Huawei i od ponedeljka naravno sajam, a tamo ćemo se potruditi. Koliko god nas budu nosile noge, koliko god budemo imali snage, pokušat ćemo da pokrijemo sve ono što smatramo da je zanimljivo. Po gradu se već mogu vidjeti obeležja koja karakterišu mobilni kongres. Videli smo čak gore i reklamu i najavu Samsungovu za S9. Znači, show može da počne. Mi ćemo još pokušati da vam dočaramo neke slike Barcelone, neke situacije raznorazne.
i nadam se da će vam se ovaj prilog i dopasti. Trenutno se nalazim u ulici Paseih de Gracije, nadam se da ovo pravilno izgovaram. Žili kucavici ovog grada, naravno uz čuvenu La Ramblu. Iza mene je čuvena fontana koju ste vjerojatno bezbroj puta videli na nekim slikama u Barceloni. Da kažemo da ima sličnosti sa fontanom u Beogradu na Slavi ili ne. Pa sami zaključite, ova je fontana čuvena u celom svetu. Niže dole je placa Katalunja, a već odavde nazirem, pogodite šta, pa Samsungov štand. Došli smo i do trga Katalunja, jednog od verovatno dva najbitnija trga u Barceloni. Iza mene je proizvođač koji ne dolazi na Mobili Kongres nikada, jer oni vole sami sve da rade, da im niko ne smeta. A vidite preko puta njih ko se parkira ovog puta. Jedna druga kompanija, vrlo interesantna lokacija koju je Samsung odabrao da se nađe ovde. Ko što rekoh, ovo je jedan od najbitnijih trgova u Barceloni i mesto okupljanja mnogih ljudi, mladih naročito. Sad ćemo napraviti jednu pauzu zato što su momci gladni. Idemo da pojedemo jedan dobar španski stek, pa ćemo dole da idemo na čuvenu Ramblu. Jedna od patnji godinama unazad koju smo iskusili jeste kako uploadovati materijal. Godinama smo se patili, moram priznati. Dolazili uveče u stan gde bi spavali i uploadovali sve ono što smo snimili ili čekali sutradan u press centru da se to podigne na net kako bi ekipa u Beogradu to mogla da montira. Ovog puta smo uradili nešto drugo, uzeli smo Wi-Fi uređaj sa 4G konekcijom. Nije to ništa novo, to možete u celom svetu, u mnogim gradovima iznajmiti, možete poručiti, mogu da vam isporuče u hotel, a nas je to sačekalo u njihovoj poslovnici. Ukoliko dolazite u Barcelonu, Wi-Fi Vox zove firma, moja preporuka zbog čega? Zato što je neograničen protok. I to je bilo vrlo bitno pitanje za mene, za njih. Da li to zaista je znači neograničen, to je da nema pada u brzini? Rekli su mi da, nama ostaje da to vidimo u danima koji su pred nama. Barcelona ko Barcelona, grad je predivan. Evo, meni je šesti put da dolazim ovde i stvarno je reč o jednom neverovatnom gradu. Što više puta dolazim, to sam sve fasciniraniji onim što me okružuje, po bilo kom pitanju. I po pitanju života samog grada, i po pitanju arhitekture, po pitanju fudbala naravno, po svim pitanjima ovo je zaista jedna svetska metropola, divan jedan grad koji vam preporučujem od srca da posetite. A ovo je kao u Battlefieldu, brate, ono kad pratiš ove svoje vojnike.